Užas. Tokom sinoćne žurke u Beloj kući izbile svađa u kojoj su mešala Jovana Tomić Matora kako bi odbranila Stefana Kandića i Mateju Matijevića. Tomićeva je bila toliko besna, u svom tom haosu nije ni primetila da je povredila nogu. Produkcija je odmah reagovala i pružila Matora i potrebnu pomoć. Tokom jutra svi zadrugari su se okupili oko Matore kako bi videli u kakvom je stanju, a ona mi je prepričala deo sinoćne situacije. Što je najgore, ja ništa nisam videla, nego vidim ovu budaletinu Kendi i Mateju i ja skočim tu, pričala je Tomićeva.